Naručio sam neke stvari iz Temua, Temu se zove aplikacija, koje mi baš trebaju. Znači, prvi put naručujem i jako sam zadovoljan. Prva stvar koju sam naručio je podloga za miš. Stara je baš mala, znači ona je 20x30 cm, baš je mala i nemam prostora. Ovo sam malo veću podlogu. Ona izgleda ovako, sad je kao vadim iz vrećice, ali već sam izvadio opro. I ona izgleda ovako. Ovo je 30x60 cm. Ok, veličina. Taman, ljudi, ovo je smrdjelo po oznenim čarapama ili ono oznenim tenisom, kad pomerišete tenise, tako je ovo smrdilo. Sad sam je opravo sa omekšivačem lijepo i sad je top. Ima gumu ispod da sam ne kliže, što je baš cool. Ovo je inače došlo 6 eura. Mislim da je za tu cijenu brutal. Baš onako, materijal je baš onom, ne znam kako bi to opisao, ne znam, baš onako nekako mekano. I druga stvar koju sam kupio je po meni jako potrebno za ovaj stol, za kompjuter i za sve, a to je vacuum cleaner. Mali usisavač, on izgleda ovako. Imate tu unutra filter koji možete lako skinuti i stresti, doduše ja sam ovo već, lako se skida, ovo tu izvadite, možete oprati i ostaviti da se to osuši. Ima jako puno nastavaka, ovaj usisavač može usisavati i može puhati zrak, što je jako dobro. Znači imate ovakve neke nastavke gdje možete staviti tu recimo. Imate naprijed ovako neke četke. Možete ovako namjestiti. Materijal nije toliko, znači ovo je koštalo 12 eura, što ja mislim da je top stvar. Jer ne možete s ovim čistiti kuću, možda možete auto, nakon neke dijelove male i to. Mislim, ono stvarno usis, ali nije, nema to toliko jačinu da sad vi ono cijeli onaj tepih u autu baš lijepo. Mada vi redi probat, što ne. Materijal je plastika, logično nije nešto kvalitetno. Puni se ovdje, imate punjač. Ne znam di bi vam pokazao jer sam sve već usisao. Evo, tu ima prašnje. Vi hoćete ovo očistiti da ne morate trest, odite negdje van ili gdje god ovo mislite i stres, izvadite ovo vani, ispuhujete s ovim tu iza dijelom. Samo krenite prema tom filteru i sve će pasti onda dolje. I to je to, mislim da je baš super stvar i meni je to stvarno trebalo ovdje jer je stvarno bude prašine. Svaki drugi dan se baš napuni i ovo je meni top stvar. Što se tiče Temua, mislim da ima puno stvari koje ne možete naći u dućanima. Ja vam preporučujem da ne riskirate sa preskupim stvarima, ali ovako neke male stvari, neke džinđe minđe, realno znaju dobro poslužiti ako znate da vam treba. Po meni ovo što je ispalo na kraju super. A naročite stvari, malo gledajte te opise, dimenzije, specifikacije određenih stvari, da ne biste se poslije razočarali. Ne bih vam preporučio da riskirate sa nekim preskupim stvarima, ali ovako neke male stvari, možete naći za 2-3 eura. Puno stvari koje su baš ono korisne. Dostava je nekih 14 dana, tako nešto, malo se duže čeka, ali bože moj, što da se radi. Eto, je moja prva narudžba, mislim da mi neće biti posljednja. E da, naručio sam još nešto. Čale naručio, dao je meni, a to je ovaj gitar kapo, odnosno ovo tu da se zakače žice, ko svira gitaru zna što je ovo. Znači ono da se stavi tu, zakače žice i ovo je koštalo euro možda, ili dva. Uglavnom, to bi bilo to što se tiče ovog videa. Bacite like i pribodajte na kanal. Vidimo se u sljedećem videu. Ćao!